danas se ceni samo ovaj, ono, da si pokvaren, da si ovo ono, a Marko i Luna kao zajedno ovo ono, a samo iskoristi. I kao Marko voli Lunu i to, nema šanse. I Janjuš bio sa Majom, iskoristio je i šutno je i sad je sa ženom i vratio se i to je to. E to je igranka, e to je to. Znači, više ako on pametan. Em je uzao pare, em je iskoristio Maju, a Maja tela sa njim, a Čale njen ne da, neće ga, že nema šanse. A on je nju iskoristio. Telesno, mislim. Telesni nagoni i to. A žena ga, rekla je, ono, ešći kako to. A i žena voli njega, sad će onda troši pare na ženu. U, kakav je čovjek. Samo iskoristi. A 20 miliona poruka je bačeno po 250 dinara, znači 20 miliona poruka je, kad je bilo super finale onaj dan, 20 miliona poruka puta 250 dinara, što nisu dali u Zvečansku onoj deci. A bitno je ko je koga skinuo, ko je koga voleo, a ona Ivana i onaj neki Filip, ono, bili ono, vodili ljubav i snimili i to stavili da se vidi, a oni pričaju kako se ne vole. Znači, ona neće se uda za njega, a neće ni on, samo su bili u seks avanturi. Dok smo stigli. Pa to je to. A i svi oni, Gadi, Luna i Anabela, svi su došli tu da bi zaradili ovo. A Marko preko Lune hoće i on se ugradio. A oni idu, kaže, mi ćemo da idemo na tajnu lokaciju. Ujeva, ko će vas da prati, mislim. Uošte, znači, niste zanimljivi, ono. Sad će neko da vas prati na tajnu lokaciju. Idu ljudi da troše pare, normalno. I tata bi sine, da uživa u životu. A da drugi da plaće. A džedaj se vraća. Tako ti je to. I u parovima isto. Ono se ne zna ko pije ni ko plaća. Ko je s kim u vezi, ko... A svi su nešto... Ovaj menja... Svaki dan menja ženske. Pa i ona počara. Pa onda prvo vode ljubav, pa posle se mrze. Milijana ostavila Milojka, pa onda bila je sa Žapcem, pa sad je ko zna s njim. I ona kao, ona ga voli. E, moj ti, voli ona pare. A Milojka dobar čovek, a ona, nije ona zaslužila da bude s njim. Ona ne može da bude, da sedi kući i da kuva ručak, nego, tako, menja muškarca, po čarape. Ma. Jebi ga. Ljudi idu u parove u zadrugu da bi zaradili pare, da bi imali kao neki život bolji. A moraš da budeš tamo bludnik grada Čikaga da bi ono, jer ovako ne možeš. Parovi su dobri, ali samo tako da je ono, da bi ti pokazao mračnu stranu samog sebe. Ako si dobar čovjek, odeš tamo, ne pripadaš, to ti je mrača strana. Mrak je oko nas, ali mi moramo da budemo svetli džedaji, a ne da ulazimo u parove i u zadrugu, jer tamo je veliki novac, ali moraš dušu da prodaš. Ko proda dušu đavolu, taj je izgubio kod Boga. A ja sam ostao na svetloj strani, skroman dečko, i to je to. Ua, mrača strana, uaa. I moramo svi da nosimo maske u prevoz i kad ulazimo u neke, u zatvoreni prostor, šta ćeš, tako je došlo vreme. Vreme ninja, ovo je vreme ninja.
Ninja kornjače, brane. Nije ti lako. A gledao sam onoga Amidža show, on tamo isproziva one goste, katastrofa. A što ne zove mene? Pa ne može. Onda bi ja bi rekao šta imam da kažem. A oni se boje istine. Oni vole laž. Vole laž. Pozdrav od mene. Širi ljubav, ženo. Širi ljubav, jedi krompir mlaži. Drani.